možda će me mnogi hejtovati, slušaj sad ovo. To prosto moram da kažem. Znači, ovo boli me kurac, verovatno će me dosta ljudi hejtovati, ali ovo moram da kažem. Znači, hejt, nema problema. Upoznao sam Đotu Freestyle. Lik je toliko ufuran, brate. Znači, ja dugo nisam upoznati antipatičnijog lika. Sad će neko reći, ti ne znaš da priča, ha. Znači, brate, upoznao sam Đotu Freestyle, koliko je lik, brate, ono kao, na nekoj visini, znaš, kao. Pa kao, znaš ti ko uzima najviše para od youtubera, kao. Ja rekao, ko? Kao, pa znaš, kao. Može, bre, šamarčino jedna i ćao. Uglavnom, nemam lepo mišljenje u Đoti, znači, jako je uforan uživo, znači, to možda potvrdi moj kamerman, znači, toliko je lik na visini, ko da sam blio sa Cristiano Ronaldom, brate. Baka Prase uživo je jako dobar, znači, upoznao sam i Baku